Šta je bilo? Ušla je u muški WC. Pisala po dasci, poklopila je bumla i izjurila. Sve do zapišala. U mušku stranu. Mi pustaju WC. Ne znam da ću čuvati svega, pa Bogu ne, pa Bogu ne, nula, stijane, ja ne. Ispričava se žena, pa dobro. Ma ne, ma za mene ne, pa nije stotinu danas tako. Nije treba, s teba ured, ide tamo.